Hvala World of Warshipsu na sponzorisanju ovog videa. World of Warships je vrhunska taktička igra u kojoj upravljate sa velikim istorijskim brodovima i ratujete. Igricu možete igrati sa prijateljima i također u timovima. U igrici su predivne mape i preko 400 brodova. Registrujte se putem linka u opisu i dobijate specijalni paket u vrednosti od 25 eura. Ono što dobijate u tom paketu su 200 dublona, 2 prejaka broda, 2,5 miliona kredite i 7 dana premium akaunta. I ovo vredi samo za one koji se registruju prvi put putem linka u opisu. Tako da šta čekate, preuzmite World of Warships i testirajte ovu jako, jako cool igricu i usput ćete da dobijete jako dobar specijalni ofer, tako da šta čekate, skinite World of Warships, link je dole u opisu i isprobajte ovu zanimljivu igricu. Veliki pozdrav svim ljudi, moje ime Lux i dobrodošli u novi video. U današnjem videu radimo testiranje TikTok Lifehackova part 2 i tu je sa nama Benji. Ostavite like i sub! Ok, eto, Benji vam je rekao da ostavite like i subscribe, tako da imate 5 sekundi da lupite like i subscribe. Znači idemo, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Lupite like, lupite subscribe. Šta kaže Benji? Bravo! Eto, Benji vam kaže bravo. To je to ljudi, ukoliko ste uspjeli napišite jesam i Benji vam daje srca. A sada uživajte u ovom testiranju lifehackova. Idemo na prvi lifehack. Ok, ovo nam je ovdje prvi lifehack. Znači, koliko primetim, znači ovaj lik ovdje pravi cobblestone generator. I on pravi to od dijamanata i gold. Znači, briga ga. Uglavnom, evo, ovako on to sad napravi i šta sad radi? Stavlja ovdje ovaj sticky piston. I stavlja redstone, ok. Ide direktno u vodu, dobro, i ovdje ređa, ne znam koliko je stavio, stavio oko 5-6 ovih pistona i sve ih spaja na redstone, ok? I šta sad radi? Ovdje stavlja ovaj blok redstone-a i sada automatska, da li je ovo moguće? Automatska cobblestone farma, ovo je nevjerovatno, moramo odmah da provamo. Ok, idemo da testiramo, znači ovaj prvi TikTok, za njega su nam potrebni blokovi od dijamanata i golda za početak i sada bi trebalo da napravimo tu farmu, znači evo on pravi ovako. E sada, vi naravno možete staviti neke druge blokove, ne moraju da budu od dijamanata i golda, ali on je ovako uradio u videu. Zatim, što je uradio, uzeo je vodu i uzeo je lavu, ok, evo ga ovako, srušio ovo ovdje, stavio jedan blok između i postavio je lavu ovako. E sada, uradio sam pogrešno, znači lava treba da stoji ovdje kod ovoga. Znači, zajedno sam se, ovdje treba stoji lava, a ovdje treba stoji voda, ok. Evo baš ovako, sad se napravi, znači, u stvari nećemo da testiramo. Zatim, posle ovoga nam treba piston. I sada, i on lik stavio ovako ovdje. I srušio je, ovako je stavio ovdje piston, samo izvinjam se, znači ovako je stavio ovaj piston. Uzeo je redstone i uradio je ovo. Mislim da je ovako to trebalo da izgleda. Ukoliko se ne varam, smodim, ovako možda, a? Mislim da je ovako pravilnije, dobro, šta onda dalje, znači idemo, skroz ovako do vode treba se postaviti, evo baš ovako, ok, dobro. Sada posle ovoga uzimamo pistone, pogledao sam i pravimo, znači 5 blokova, znači ide 1, 2, 3, 4, 5, na 5 srušimo ovo dole, uzimamo redstone torch, stavimo tu i samo spojimo sve ove pistone, evo baš ovako, mislim da je to to, ali nisu spojeni, ajde da napravimo tipa možda ovako, čekaj da im. Tipa, ne, uradit ćemo kao što je on uradio, znači ovako, dobro, i šta sad, kako sad trebamo da aktiviram? Znači ovo aktiviram tako što srušim moj blok i ovdje stavim redstone blok, ajde vidimo, znači ovo uzmem, srušim i brzo stavim redstone blok. I ne, ne funkcioniše. Zašto? Ne razumem, ok, ajde pravi, brzo. I neće. Zašto neće, ne razumem. Ok, ajde pa ćemo da pokušamo, znači, srušimo i stavimo. Neće, izgleda ovaj lifehack ne radi u javi, tako da ovo vjerovatno samo radi u Bedrock Editionu. Ok, ajde probat ćemo još jednom, znači idemo, op. I ne, ne funkcioniše, ok, ovaj lifehack ne radi. Evo ovdje nam je treći TikTok, znači kao što vidite kako da napravimo zvono na vrata. Ok, ovo bi trebalo da bude veoma lagano, pošto vidim da nema puno stvari kod njega. Ok, znači šta prvo radi? Prvo pravi ulaz u kuću, ok, ovo je ulaz. Šta onda zatim radi? Stavlja ovako, dobro. Znači, jedan blok razmaka ima, stavlja ovaj jedan što svetli i pravi ovako ovdje sa komperatorima ovo. I sad verovatno naštalo je melodiju, da. Ok, moramo da zapamtimo dokle. Dobro. I sada kad se stisne, čuje se bukvalno kao zvono. I ok, samo mora da namesti
Znači da malo duže to traje. I napravi zvono, da li je ovo moguće da ovako ovo stvar može da se napravi? Ja ovo stvarno nisam znao. Ovo moramo da probamo. Ovo moramo da probamo, ok, da vidimo da li ima još nešto posle ovoga. Nema, znači bukvalno to je to, ovako se pravi. Lagano. Znači ovo moramo odmah da probamo. Ok, idemo da testiramo ovaj drugi TikTok. Znači on je koristio Smoothstone. Uzeo je vrata i napravio je ovako. Znači napravio je u vis 4. Znači ovako. I ovako. Stavio je ovako vrata ovde. I onda je napravio znači samo jedan razmak. Evo baš ovo. Baš je ovo radio. Ok. I napravio je zid. Zatim je uzeo button jedan. Treba mi gold block koliko se ne varam. Ok, uzeo smo gold block. Treba mi jukebox. Evo ga tu. Ili ne, treba mi node block, ne jukebox, node block, ima velika razlika. Treba mi redstone, ali ne, redstone repeater mi treba i treba mi, koliko se ne varam, nisam siguran, ali mislim da je to to. Da, mislim da je to to. Ne, treba mi lamp jedan, ovaj ovdje, redstone lamp, okej. Ovako, stavimo ovo, i sada kada stisnemo, okej, ovo se upali, to je dobro. I sada uradimo ovako kao napred, stavimo jedan ovaj repeater, stavimo jedan node block, stavimo jedan repeater i stavimo jedan ovdje ovako node block. I sada trebam da naštelujem ovo, mislim da ovako, i ovdje ovako. I sada ajde da čujemo, čekaj. Ok, to je to, čuje se odlično, ali trebamo stavimo malo repeater ovdje i... to je to, ovo se top čuje i sada ovo samo zatvorimo. Ok, ajde da zatvorimo, ovako. Dobro, to je to, ne bi trebalo da presli nikakav problem. Znači evo ovako. I to je to, sad ovdje imamo klasičan zid koji ima zvono. Ok, pogledajte sad, znači sad neko dođe. I ne funkcioniš, ok, nešto sam zeznuo, sad vidim šta. Aha, ne, znači mora da bude ovo otvoreno gore, ok. Vrata, neko je pozvonio i uđete unutra. Ovo je jako, jako top lifehack. Ok, ovo je baš top, ovo je baš top. Ovo je baš, baš, baš top. Znači ovaj TikTok lifehack radi i od 1 do 10 ocena 10, znači čista. Ok, ovo je drugi TikTok. Znači kako da napravimo industrial lightning? Au ljudi, ovo je bukvalno pravi neonke ovako. Znači sa leverom i sa end rodom možemo da napravimo kao neonke. Ukoliko ne znaš šta je to, znači evo vam ovako slika. Ovo je dobro, ovo moramo da testiramo. Znači top izgleda ovo iskreno. Idemo da testiramo treći TikTok lifehack i taman može ovo ovdje da nam posluži. Zato što ćemo, evo ovdje ćemo napravimo kao neku malu prostoriju. Evo ovako ćemo to da odradimo. Znači nek izgleda ovako. I sada zamislite da je ovo velika, velika ovdje hala. I šta sad? Uzmemo end rod i uzmemo lever. Ok, samo da imamo da je lever, evo ga ovdje. I sada s pomoću ovoga možemo da napravimo, ok, moram još malo da proširim. Znači možemo da napravimo neonke, onako kao gore da vise. Znači stavimo ovako lever i spojimo dva end roda i lever sa još jedne strane. I to izgleda ovako. I sada bukvalno imamo ono neon svetla. I sad to možemo da napravimo ovako, znači na par razmaka. I ok, zanao sam se. Ovdje trebamo da stavimo lever. I ovo izgleda top. I ovo izgleda top. Ovo kad stavite na malo veću visinu, ovo je baš lep ukras. Također možete to uraditi na zidu. Mada mislim da je ovaj zid ovdje mali. Ne vez, ajde, produžit ćemo gore. Znači evo da napravimo da vidimo kako izgleda na zidu. Znači ovako. I samo stavimo, opa, ovdje dole. I tu. I ovo izgleda top. Pogledajte kako ovo top izgleda. Ovaj TikTok lifehack ima ocenu 10. Zato što dosta, dosta može da vam ukrasi kuću. I da, ovo je 10-ka čista. Idemo dalje, znači ovo je napravio jednu rupu i šta sada pravi, znači stavlja redstone, obsidian i redstone torch i pravi nešto sa sticky pistonom, ok, to je to sa redstoneom, mislio sam da ima nešto malo više, da ne pravi ono sa armor standom, da, radi to sa armor standom, ok, znači ubaci jedan armor stand i sada obuče jedan armor stand, dobro, ovo mi je uvijek zanimalo kako se pravi, stisne tu i samo se zameni, bukvalno ga izbaci gore. Ok, ovo ćemo isto sada da provamo. Ovo bi trebalo da bude lagano da se napravi, a dosta, dosta dobar je detalj vašoj ono kući. Da, ovo je top. Pogledajte, nevjerovatno. Ok, promenili smo znači ambijent i idemo sada da napravimo ovo. Znači, treba da napravimo ovako 3x3 rupu i treba da bude duboka 5. Znači, evo ga, 1, 2, ok, ovo bi mogli malo potre, 3, 4, 5. Evo, baš ovako. I sada samo napravimo rupu i... Trebalo bi da je sada to, evo ga ovako i ovdje sam malo previše iskopao. Znači evo ovako, ova rupa nam je ovdje potrebna. Znači sada je to 5 dubina, evo 1, 2, 3, 4, 5, ok to je to. I sada nam treba obsidijan,
Pored obsidiana nam treba redstone torch, treba nam redstone, ok, evo ga, znači redstone dust, treba nam sticky piston, treba nam također slime block, ok, uzeli smo slime block, treba nam wood običan, oak plank, tačnije, ja se izvinjam, ok, evo ga, oak plank, i treba nam trapdoor i button, ok, uzeli smo sve što nam treba da posle ne bi trebali da se zezamo. I sad, kako treba da se postavi, znači mi se ide od ovako obsidijan. Na obsidijan strani ide redstone torch pa redstone dust i onda se stavi ovaj sticky piston. Zatim se stavi slime block. Onda se ovdje ovako stavi jedan obsidijan. Mislim da ide tačno ovako ovdje, ovo i onda ovo. I onda se ovo spusti ovako ovdje dole. I sada samo zatvorimo ovako ovu rupu. Ovako. Stavimo ovako trapdoor. I sada uzmemo armor stand. Evo ga armor stand i uzet ćemo, znači oklop da imamo, znači 2, 3, 4, 5 i uzet ćemo jedan od dijamanata, evo nek bude ovako. Stavimo jedan armor stand tu i fali mi, da, fali mi još jedan button, znači button, zaboravio sam da ga stavim. Stavimo tu i sada bi trebalo da stisnem ovo i on upadne dole i ovo je top. I ovo je top, sad stavimo jedan armor stand gore i napravimo ovako. Sad zamenimo, ok, odlično, stavimo ovako. Čizme nam još fale i to je bukvalno to, ovo izgleda top. Sad imamo, uzmemo oak planks i napravimo recimo ovo da bude u zidu ovako. Ja sam mislio da je ovo dosta teže. Sad samo jednostavno stisnemo dugme i armor nam se zameni, imamo drugi armor. Ovo je top i sad samo uzmem ukoliko hoću naravno i to je to. Ovo je TikTok lifehack od 1 do 10, ocena 10. Ok, znači šta ovaj ovdje lik radi? Znači uzeo je ovako dva sleba i stavio sa strane piston, ok. Stavio ovdje dirt block ili bilo koji blok. Au, hoće da napravi polu blok, gledajte, znači sa slabovima da napravi blok, gledajte, ovo je to, ovo moramo provamo. I evo nas na najlakšem i ujedno posljednjem TikToku, znači treba nam piston i trebaju nam slabovi, ok, uzet ćemo slabovi, znači trebaju nam slabovi, ajde uzet ćemo šta znam, red nether i ajde cobblestone ovako. I sad uradimo samo ovo, ovako, uzmemo bilo koji blok i treba nam jedan button, evo to izgleda ovako. I stavimo sada jedan cobblestone ovako ovdje, ovo, stone block, op, i ovo izgleda top, gledajte ovo, sad imamo nevjerovatno, ovo nevjerovatno izgleda, znači slabove možemo ovako da pravimo. Ajde sad uradimo ovu foru, stavimo ovako, stavimo ovo tu, stavimo ovo tu, stavimo ovo ovako, i op, i pogledajte ovo kako ovo top izgleda, ovo izgleda nevjerovatno, ovo je TikTok lifehack, znači, 10-ka čista kako dobro izgleda. I to bi bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali, ukoliko jeste obavezno ostavite like, obavezno ostavite subscribe i obavezno skinite World of Warship, link je dole u opisu i preuzmite nevjerovatan paket samo za vas. Pozdrav!